gospodin Nebojša Bređan, jedan od članova karate kluba, znači koji je svojevremeno imao uspehe, slavne, manje slavne. Nebojša, ti i ja smo stari drugari, kaži mi kako vidiš ovo danas i kako je bilo pre? Pa ovo danas definitivno vidim kao početak jednog zaista divnog uspeha za sve ljude koji dolaze. Znači ovo je baš prvih 50 godina, verujemo da narednih 50 će biti još uspešniji, a za dalje ćemo videti, nema sumnje da će kovinski karate da napreduje jer je izgrađena fantastičnim temeljima, ljudi koji rade u njemu su fantastični, tako da nema sumnje da će ovo samo rasti. Dobro, Nebojša, Bože zdravlja ti, ja će da se vidimo opet za 50 godina ovde. Za narednih 50 godina sigurno se vidimo. Ja se nadam. Nadam se. Želim ti puno sreće. Hvala, hvala. Vladimir Popović, jedan od članova karate kluba, moj veliki prijatelj. Vlado, kako vidiš sebe? Vladimir Popović, jedan od članova karate kluba nekada. Vlado, kako vidiš onda karate klub i sada? Pa uslovi su se definitivno promenili. Kada smo mi trenirali, bilo je u Zmajevoj sali na tvrdoj podlozi, a sada je izgrađena ova nova hala gde su uslovi prilično dobri, tako da eto, to je moj glavni utisak onoga što se promenilo. Sad stvarno ima gde da se trenira, postoji teretana, tatami je dole, mi smo trenili na tvrdoj podlozi, tako da sad su stvarno dobri uslovi da se nastavi sa radom. Kaži mi, Vlado, bi trenirao opet? Pa ja sam povremeno tu, nisam stalni član, nisam aktivan konstantno, ali povremeno se vratim i treniram u onom trenutku kada osetim da mi odgovara, da mi prije, tako da, da. Dobro, hvala ti, Vlado, pa da se vidimo za 50 godina opet ovde na istom mestu. Da, ostareli i osedeli. Pa kako? Evo rečem. Rekao sam vlastinama. Hvala ti, Vlado, pa da se vidimo. Moraćeš da staviš onu žutu policijsku traku. Definitivno. Hvala ti, Vlado, pa da se vidimo za 50 godina opet ovde. Sve najbolje, prijatno. Ajde.